Salat, čips. Ali, pojaj, kad ja sistem kvačilo, šta se desi? Dva jastuka. Da li ti znaš koje krivine postoje? Gde? Ovde. Znam. Koje? Leve i desne. Ja. Evo nas na seoskom futbolu, odnosno Buč Track Day-u. Zovemo ga seoski futbol zato što je stara ekipa. Sporija kola ne puštaju brža kola na stazi, bacaju kamenčiće i izleću. To nije ništa pogrdno, to je zapravo samo eto. Ono, stara ekipa. Stara ekipa, to je to iz kraja. Zna se ko pobeđuje i ko gubi. Ivan će sada da proba da napravi neko malo bolje vreme. No, namestili smo auto sad kako treba. Ja vozim na starim gumama, ja nisam spavao ove nedelje, već pravimo opravdanja. Vozimo iz zabave, a sledećeg... I27. Ovo nije bilo. Snimio? Ovo je na seoski futbol jer je došao gastrobajt. Ili blatobran. Da se pokaže. Pa bit će zabavno. Seoski futbol, ali došao gastrobajt. U svakom slučaju, nemamo neka prevelika očekivanja. Došli smo da se zabavimo, da potrošimo malo guma što je ostalo, ali imamo uplaćen i track day sledećeg meseca, ako nas posle ovog videa ne banuju. Ivan, idemo da se primimo, tamo je neka kolona. Možeš, ja sam spreman. Zašto? Češ da vidiš? Sve sam spremio. Hajde da vidimo Ivanov Clio, šta je on to sve spremio? Sve sam spremio za trku što treba, da. Gle. Znači, ovo su osnovne stvari koje nam trebaju za trku, to je... Trku. Gorivo. Za seoski futbal. Da, trka. Seoski futbal. Ne trka, nego ovaj benzin. Alat. Čips. To je obrnuto i... Pići. I stolica. Da. Bravo, bravo. Dečko, aj sad ti svoj gepek pokaži. Moj gepek? Ja treba da pravam Ivanov auto, to je suština. Znam zašto sam to rekao. Imam dva jastuka. Novu Ajduk majicu, koju i dalje možete kupiti. Znači, ne možete više. Tom Ford. Okej. Okay. Od alata. Imam... To je to. Pa to je taj glavni multi ključ. To je ne sve što... Ne znam šta je to Imbus 0.2, ne znam šta je to. Što je to kod tome? To ti je za rebound. Odnosno dekompresiju. Za nameštenje mašinice za pecanje. To je sve što mi treba. Litar ulja, litar vode, dva jastuka, fotooprema, jedno sedište za vozača, jedno za suvozača, jakna. To je to. Ako krene da duva u auto. Ako krene auto da duva. Onda jakno uvlači. Idemo da se krijemo i da se krijemo za stazu. Ajde. We'll be right back.
spustio pritisak, sad ću voz. Eto ti ga, ispod kacigi. Prvi stint opipali teren, ispumpali pritisak, namestili gume. Drugi stint, zategli vreme, najbolje vreme naše, lično. Personal best moj, 1.34.500. Inače, moram da kažem, tamo ima neki brzi Mini Cooper, ima neki brzi Clio, ali svi su na full slikovima. Samo smo mi na semi slikovima i to onim starim. Ali treći stint se stvar zahuhtava. Zato što meni Ivan kaže, aj ti da probaš moj auto, ostao sam bez ABS-a. Pa bolje ja da ga slupam, pa da ga kupim nego, je li tako? Realno. To je najrealnije. Tako da, pošto je Ivan mnogo velik čovjek, a sedište je fiksno. A dobro, jaštuci su Ricardo. Jastuk. Jastuk Ricardo. Iz MCT-a. Dva jaštuka. Zakačim ovo ovako, tako mi Ivan rekao. Ne znam kako se ovo desilo, ali fora je kad ja sistem kvačilo, šta se desi? Polo. Moja noga je u punoj ekstenziji. Srećom, Ivan ima jako dugačak menjač, tako da većinu staze vozim u trećoj brzini. Ali kočnica, super, samo nema ABS-a, par puta sam zaključao kočnice. Jel snimao ovo tvoje? E, ali to je, ko je? Ovo. Šta? Krug. Snimao. Snimilo je? Da. Znači, moće ljudi da vide kako sam zaključavao i kako sam se borio. Šta da vidim? Kako sam zaključavao kočnice. Kako da vidim? Pa jel snimao ili nije snimao? Video ili šta? Video. Nije to, to je bre telefon ime. Samo vreme. Ne, mislim da snima naprijed. A ne, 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 ne. Evo, najbrži auto danas. Ovo ne znamo šta je, ali puc. Baca plamen kad se vozi. Na puštanju gasa. Veoma udobna kabina. Thank you.
ovome u Kliju sa Ivanom. Ivan vozi, ja sam te auto vozio, to je moje vrijeme, najbrže. Tu odmah mali gaz. Ovdje? Svuda tu more kroz gaz. Sad ćeš da viš kako ja prolećam. Da, nemoj. Ovdje su uvijek glumin, da li treće ili druga? Treća, sve ovo treće. Pišite u komentaru koji vam je najbolji auto sa današnjeg track day-a, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova.